Protiv Topličanina iz Prokuplja rukometašice Pirot odigrale su najbolje poluvreme ovoj sezoni, ali ni to nije bilo dovoljno da izbegnu poraz. Odlučio je kvalitet i mnogo duža klupa gostujućeg tima. Na kraju ŽRK Pirot Topličanin 24-37, poluvreme 16-14. Gošći kao da se nisu snašli u prvih pola sata, rukometašice Pirota znale su to da kazne. Posebno Simona Tančić, Anja Spasić, Jovana Jovanović i Ivana Ćirić, pa su uglavnom imale prednost. ŽRK Pirot je vodio sve do 34. minuta, a onda je ponestalo snage, razigrale su se Grozdanova, Lalićeva, Šejićeva i Kričak i za Pirot su kola krenula nizbrdo. Kada se Topličanin odlepio na 5 golova prednosti, sve je bilo odlučeno. U jednom trenutku pozdrilo je golmanu Topličanina Jovani Drašković. Prekid je dugo trajao sve dok nije stigla ekipa hitne pomoći. Na svu sreću sve se dobro završilo. Prekid nije uticao na rezultat. Svoju šansu umela je da iskoristi mlada Eva Jotić, koja je do kraja utakmice činila čuda i sasvim zasluženo ponela titulu igračice utakmice. Pa nismo najbolje započeli utakmicu, prvo poluvreme je bilo vrlo klimavo. Ne mogu ni da se pohvalim svojim izdanjem u prvom poluvremenu, ali smatram da kad je bilo najpotrebnije, da smo sve dali od sebe i svaka igračica, apsolutno. Tim je pobedio. Tako je, tim uvek pobeđuje. Uplašili smo se malo zbog Jovane, ali vidim da je sve u redu, dobro se završilo i vi ste se dobro snašli u tim trenucima. Jeste, vrlo smo se svi uplašili za Jovanu, ali nadam se da će ona biti dobro i ovu pobedu bi njoj posvetili pre svega. U pobedničkom timu Topličanina bivša rukometašica Pirota, reprezentativka Bugarske Gergana Grozdanova postigla je 9 golova, Ana Šejić 7, Marina Lalić 6, a takođe bivša igračica Pirota Danijela Kričak 4 gola. Sve u svemu zaslužena pobeda Topličanina 37-24. I pričali smo pred ovu utakmicu da su ove utakmice u stvari najteže iz prostog razloga što Pirot gleda da čupa svaki bod moguće, a mi smo u nekoj zoni sigurnoj. Dao sam u početku šansu malo više ovim igračicama koje su imali manju minutažu, to nije urodilo plodom, posle smo menjali, ušla je što se kaže voda u uši, pa je poluvreme izašlo kako izašlo. Eto, konsolidovali smo drugo poluvreme, odradili kako treba zadatke i spremamo se za sledeću utakmicu protiv Pančeva. Prvo poluvreme je bilo odlično, vodili smo na poluvremenu sa 2 razlike. Ja sam se toga plašila da će doći do pada u drugom poluvremenu, to je samo zbog nedostatka snage. Falila je i Branka iz Niša, ona je zbog povrede bila odsutna, ali dobro, važno je da su se devojke borile, šta je tu je, ostaje žal za neosvojena 2 boda. Posle novog poraza ženski rukometni klub Pirot je prikovan za dno tabele Super B lige sa samo 2 osvojena boda. U narednom kolu naše rukometašice igraju u Adi sa ekipom Halas Jožefa.